Prva boja vraća se na teren posle 6 meseci oporavka. Van parketa. Posle 6 meseci želimo. Stadion se vodi bojo. Viki Sava. Kada? Ti? A ovo si učio za raslo. Čekaj da vezam padanje. Raslo. Joj, šta mi treba ovdje? Šta si jeo? Burgere, slete, crkve. A ti si jeo burger, meni bude. Možda bude. Niče, brate. Jebe kreniče. Kako se zove to tvoje? Šut. Šut. Rekao sam, ja nekako jedno igru. Samo šut. Ajmo! Praviš dobre rasprijede.
Može mi, napadnite nas. Napadnite nas! Čekamo da nas napadnete. Ajmo, Milanče, sad ćeš da zaradiš špic. Praktički smo već omašli, ja nema zima. Šta sad radim? Ja. Gledaj ovo, toliko ih ima, da ne znaju kome će baciti. Gledaj ovo, sami. Otkrivajte se, trčite. Pazi, pazi. Ajde, ajde! Pričajte u napadu, gde ste, ne vidi vas čovjek. Otkri, Milanče, kaži tu sam. Ćuk, bravo, Ćuk. Svako jedno igrača, ljudi, ne jurite sa loptu. Moj Miki. Ajde, Miki u majicu. Miki je... Tvoj Manjića, tvoj posao. Bravo, ajde! Mešaj, mešaj! Mešaj lepotice. Ajmo, vedao, Miki. Lako da imamo. Ćuk. Ajmo, Ćuk, tvoj Manjića. Idi sam! Bravo! Bravo, Milanče! Zvezdo moga neba! Moja. Krećite se, mora kretnja, kretnja. Tu sam, može. Čuti. Samo muca. Bravo, Čuki. Ovo je za mene go. Bravo, bravo, Čuki. Čuki, ja ću budem kao ti. Ajde, čuvaj, čuvaj. Pazite. Ajde, ajde, kontrica, ajde. Vidi si dima, ajde. Još jedan vam. Tvoj, ajde. Ćuk, mora tvoj. Može se. Širi, eno ga Milanče. Jebi ga. E vidi. Ništa. Stativa spasava. Pazite, pazite. Pazi, pazi. Bravo, čupi ga nogu.
Pazi, ne vidim. Bravo, Čuki, patoči. Opa. Vrati. Pusti, može. Još. Ne vidim, bravo. Furajte, širi. Vidi sam. Jedanja, Steske. Stepanović. Ajmo sad bunker. To nam je trebalo, jedan gol. Tu, samo dolazi. Odbrana! Bravo, pazi. Ja sam zajedno. Izmena. Kraće. Evo, nemoj ti spadati na mene. Stao sam, bez veze. Gledam nas putem, stavljamo pogled. Idemo polako. Da ja primim gol spola, kad nemaš. Spusti još dole. Bravo. Bravo, može! Ruka prema! Vrati jedan. Samo. Bravo, pazite, polako. Podrivaj, koji si taj gol? Odlično, prošlo. Bravo, da mi to. Bravo, ajde. Pa znamo, drugi sam. Joj, kakav sam kon. Zidno. Bravo. Ajde, Bravo. uzmi, bravo.
Jojebe, bravo! Kako pite ružno. Kako sam lagano, tako. Vežo! Sad, ja te mora, ti tu. Lako se već ne vidiš. Možda. Kako se svi mora ovdje? Rupa. Treba paziti. Opa, bre! Ja sam se komentirao, jel? Nisi, brate, nego nešto mora biti. Što? Kako je? Brate, kako mi je? Ja jedim. Samo se vađa. Ajde na tvoj dvornik. Ja neću gledat, samo ne kujem. Ja? Vas viška. Imamo ja viška, da. Imam paziti. Mrtav Luka, ne možeš ništa. Bravo! Gori! Odmah! Ne, tako, jedem. Bro, nije sve od sebe. Ajde! Eki, uvek kaže faluš. Svi! Vera! Imaš. Bro! Čekaj, rukama to. Polako, Marek, ne. Moje ljudi. Ja na radiš. Samo polako. Ja na kolena. Pazi dobro! Bravo. Ajde na to. Se dobro. Daj malo. Znaš ono kad igraš se povredi? Može? Ne može se. Ajde. Znaš šta je bit?
Sva sreće pa imam salo, bre. A te boli još uvijek, peče. Samo brže ovo. 3, 4, pozor, kroz prozor, može. Može, ispred Sava. Koji leti Juri, jedno tebe. Može, Danilo. Pjacu, bre. Tu je Danilo. Idemo dole. Pazi. Joco. Mora brže, priđeš. Dobro, polako, nema ni Polako. Nema ni kako. Jebi ga, Mari, izvini. Izvini. Nadam se da se ovo nije vidio na blogu, da ste snimali. Ajde, ajde. Nije, a ja te bradim malo, može? Ajde, igraj! Moram se kreći. Ajde. Bravo! Ne, on nije naš. Mnogo je. Pričajte u odbrani, ljudi, čutimo. Bravo, bravo. Pričaj. Bravo, bravo. Bravo, idi. Bravo. Ti dobro čuti. Samo što nije mnogo kako me ovo vode. A stavim na gol. Vidio sam sino govora. Slobo si kola. Dobre. Bukvalno sam zgledao da strašno. Ali ja što je manio. Ajde, kodiš, a? Macija sa Šibina. Ti dva. Idi Julije. Ajde šupi. Pazi, Joca. Pazi. Bravo. Jebi, pati. I meni je patika svi. Pazi, penal. Bravo, Mare. Nisam povredio ruke, nogu. Ajde. Gač. Igra golman.
Liniju za tvoj! Drugu liniju! Tići, ajde, bojice! Ajde! To! Uzmi ga! Ne, Oni su protivnici. Bravo! Pazi! Ma vi bi ima bili dobri, nego vam moc. Igrači svašta, ajde, pozitivno. Godin drvo je bilo, stalo. Pazi! Sinović. Ja sam tebio, ajde. Ajmo sad ono što smo gledali. Nemo ispravati. Desno! Bolje. Viki, nastaje za Viki. Viš pa u gol? Jeste. Nešto oko prečka. Bravo! Ajde, ovdje je prvi tamo da je Anđelik. A ja branim kako ću vidjeti. Hoće van, ne mogu. Šta li ja nekaj kada ste podržavali? Ne, pričaj koje, ja to sve. Dobro, i Mare da pogreši, jebi ga. Evo sad! Prema! Tako je. Dobro. Vedi. Ja sam... Pusti se, izgleda. E!
A šta su oni radili? Stavu, niti ne... Može sam, bio sam ja sam, Edi, strči. Bravo, polako! Moja! Jura. Stanje, kreni, sam si ti, kreni, moći. Ista. Ajde, svi. Sada sam ikrio. Idete, 2 na 1. Vidi, uđi, slobodno, hvala. Evo, uđi! Pazi! Uđi, mlađe, imamo 3 na 1. Zrak, druga! Luka, može. Biće, ajde. Čime uzeli brada? Ramu. Vidi sam. Izmra! Kako ne neću šoknju? Ja mi to pomagam. Izmra! Koliko puta si šutirao? Igraj, čuvaj. Ne pustiš, Moja. Ništa, samo. Idi, kure. Ajde! Dobar. Neće strči. Ona je neko ja. Ima ga sredi dani, Bravo, bre! Ajde, ja ću malo nogu ide. koliko je? 6 još. 2 minuta da smijeni. Edi, mora neko da bude da trči za to. Edi, mora trči. Imate igrača manje, to sam ja. Sreća, da vidi. Šta igra, evo igrača. Ačo, nemoj da padam moram, ne? 6-3, ga moram da reći što strašno. Ajde, nema dobro loma. Dobro je već, ajde. A dobro. Ajde.
Šta se dereš, vrati se. Zavod! Ja ovdje, vidite, Vinko išta. Pa vidi me. Bro, jebi ga, ne može, kad neko viče, ne može digati. Ovo nije drugi nego da istaš. Ja se vidio, neću ništa reći. Ajde na go. Ajde na go, na go. Ajde da mu bogati. Tek ti pola sad. Može. Jesu spremni? Ajde. Su spremni? Jesu. Da, kapitane! Idemo neki kapitane. Ajde, neki. Svi smo kapitani, ajde. Ajde, ja ću do pola slažem da te pozivam malo. Bravo, Miki, idi sam to. Idi, kudre, pazi, idi. Idi. Dobre. Moja. Bravo. Opa, divne. Neđe, pođe, neđe. Bravo. Idi. Bravo. Evo. Jo.
Ajde. Ruke ništa. Čuk, čuk. Šta da redi? Samo da istrčimo malo koji bojica. Samo nas koja je slava. Evo još nas da bacimo malo. Da ja petim kako je pomoć. Ajde, ajde, ajde. Evo, ajde, ako ti skaže digamo. 9-4. Viki. Bravo, ajde. Što ne trčiš, Čuk? Samo istrčiš, brat. Ajde, ja ću, idi. Ja ću gore. Ajde, nemoj se nerviraš, brate, gubimo, nema veze, što mu jebe mater, da gubimo. Brate, ja sam kriv za sve. Ma ajde, to ne biti, svi smo krivi, idemo. Šta je na kapitan mora da snese odgovornost? Jeste, ostalo. Drugi kapitan. Menjam igrač, ali je bilo. Ja neću, meni je okej. Dobro, ajde što je dugo. Dugo dobro, je. Ajde, sam, ajde! Nazad, ljudi, nema nikoga. Bravo, evo ga Danilo. Vidite, ovdje stojite mi, da igra na bok, može pogledati. Koji ne čuvate prazan prostor. Ajmo ti i ja zajedno da ramo, nema kuće fino. Ajde. Ovdje sami, brate. Ajde, 0-0. Ajmo iz početka. Iz početka. Ajde, treće, sledeće. A ovo je ispala već dvojica. Tu je Mito sam. Otkrivo,
Znači da se iznerviraju ko budali. Mjesto da smo držali 0-0. Mislim da je ovo gol. Imaš snage? A? Matkovica sa Čukom. Čuk je ko je. Bravo, to je moja ekipa. Ovo je moja ekipa, kako vadi iz nova. Ajde.
Ajde, bravo! Jeste, vidio sam slabo s time. Evo, stvorio sam ovaj sad. Bravo, Marce. Ko je odlazio? Ljudi, sad je samo doma! Joca! Pusti kraj da se trči. Bravo, Čuki, to je. Odi kući. Evo vas ti. Evo, ovo sad. Kupaj, kupaj. Ajde. Prolazi. Čuki! Samo nas ulaz. Pazite. Bravo. Dobre. Bravo. Odlično. Joca nije sve šutaj, sve ruke će se sad. Može Joca se poraži. Ajde, nema da mi pada. Ajde, sam duže, pas, manje. Da vam krenu par lijepo pasove. Da, možemo nagoditi. Sad ću vidjeti ovo igravanje. Bravo!
Ja mislim da to mjesto, ja sam više 3 metara dalje. Došao čovjek praktički pravno važno, došao tamo idu kola, nema on, ja nađem tu nekamo na šlaka od vrata, nema kočenja, nema ništa. I on je to kao... Tamo ispucavanje. Ništa, penal nije. Ovdje pologa, bre, Nije gol, ali kuda jeste. Tako vodi 6-1. Nije gol, zato što je ispala. Neće stati na dole, svedoči. Desno. Grupa. Bravo. Mogu? Ajde, ja sam gol. Ne. Ajde, ruka. Trebalo ti je samo 57 minuta. Nazad jedan. Ajde, vrata, Mišlji, zadnja 2 minuta srči. Može golman, bravo. Nema više vremena za bilo što.
sred peterca. Ja sam čuo, jel? Mislim sam se ti. Ja sam pao na kraju. Tamo ja sam tu podali, ja sam tu jedna su svoji momci. Sutra montiram sva 3 gola. A snimao si?